Znamo da je tema grešaka nekako uvek aktuelna. Sad znam da neko ko je dobronameran jako prema igraču stoji pored trenera, gleda i onda dovikne ili pre meča ili na početku ili tokom meča, sad nemoj da grešiš. Ja sad već i kao teniski roditelj već 10 godina znam da to na to baš ne može da se utiče, a vi to znate bolje od mene, pa ajde da to bude neka sledeća naša tema. Interesantna stvar, kad god neko kaže ili kad god igrač to pomisli u sebi, sad nemoj da grešiš, a on baš pogreši. Da. Zapravo, ova tema je povezana sa fokusom, na što treba igrači da budu fokusirani u toku meča i sa načinom njihovog razmišljanja, znači upravljanje svojim mislima. Odakle da počnem? Da počnem od toga da svi znamo za priču. Ajde jedan test, sad nemoj niko od vas da zamišlja jednog malog, rozog, plišanog slona. Ja pred očima. I sad samo nešto mislimo o nečem drugom. Da, znači sad nemoj baš to da uradiš i baš to se desi. Jako je važno da one koje podrška igračima, znači sad ovo pričamo roditelje, ja mislim da treneri ovo da, to znaju, ali trebali bi da daju kratke instrukcije šta to treba da uradi. To ne duge rečenice u vidu naredbe, nego ajde sad noge. Da podsete možda na nešto. Tako je. Ajde možeš. Znači ono što roditelji treba da budu igračima na svoju deci, igračima na terenu, jeste podrška. Da, i to je sad tema isto važna. Na šta roditelji treba da obrate pažnju kad su tu pored terena? Znači treba da budu podrška, a oni sa tom rečenicom ajde sad, samo sad, nemoj da pogrešiš ili ajde nemoj da grešiš više, stani da grešiš više, odmažu u suštini. Da, jako žele najbolje. Jako žele najbolje. Znači, sad upravo apelujem na roditelje da izgovaraju samo kratke motivacione reči ili rečenice koja ne smije da sadrži više od 2-3 reči. I da su ono što treba igrač da uradi, ono željeno stanje, a ne ono što znači, ne treba da uradi. Neka pozitivna poruka. Tako je. Sa ovim je povezan i fokus igrača, znači ako si igrač u toku meča, između poena, fokusira na svoju grešku, desi se da ostane zarobljen u toj grešci par poena, ceo gem, par gemova, čitav set ili čitav. Da, ako je možda greška u ključnom momentu. Tako je. Najčešće oni kažu to je zbog glupe greške, se najviše iznerviraju i onda im ta slika, ili im se ta slika non stop pojavljuje u glavi ta greška i kritikuju sebe, čak i vređaju sebe raznim rečima nekog životinskog carstva. Mogu da zamislim. Da, ali u suštini jako je važno da nauče kako da upravljaju svojim mislima. Što je opet deo mentalnih treninga, da igrače, sad smo otišli sa roditelja na igrače, da igrače u suštini učim kako da budu svesni, prvo oni nisu uopšte svesni kako razgovaraju sami sa sobom, kako i da budu svesni ako su odrasli na tome, samo nemoj da grešiš. Znači, kako oni da znaju da to ne treba da rade, kada je to normalno... Da, na to ne mogu da utišu. Tako je. Tako da prvo moraju da shvate na koji način razmišljaju, jer postoji... Nije pozitivna rečenica, nemoj sad da izgubiš ovaj gem. Iako je krajnji efekat, pobedi gem, jel tako? Pobedi ovaj gem. Ali nema apsolutno, ima isto značenje, ali nema isti feedback na ono što se zaista dešava u našoj glavi i u našim telima. Znači ovdje je fokus na grešku, odnosno na poraz, nemoj da izgubiš ovaj gem. Na ishod znači, tako da. Je. A ovde je na pobedu, što opet nije dobro ni jedno ni drugo da budu fokusirani na rezultat, uopšte na pobedu ili na poraz, nego samo na svoju igru i na zadatke koje treba obaviti u toku igra. Da, kao što smo i pričali, tako možda je protivnik bolji jednostavno u tom momentu. Da. Tako je. Ali najvažnije je da znači nauči da razmišljaju o tome šta bi želeli da imaju, šta bi želeli da budu, šta bi želelo da se desi, a ne šta ne bi želeli i da ne ostanu u tome
da razmišljaju o tome šta ne bi želili da se desilo. Jer to, ako razmišljaju o tome šta se desilo, a to nisu želili da se dese, oni ostaju zarobljeni u toj grešnici. E, sad da se vratim na ono što ste rekli, da igrač vodi dijalog, kaže sebi svašta i pominje životinsko carstvo i tako, da li ga vi, kako bi rekao, upućujete, kako da se izbori sa tom situacijom? Naravno, to je deo naših mentalnih treninga. Postoje 13 psiholoških, ne znam da li smo pričali o njima, ali postoje 13 psiholoških tajnih šampiona i prva najznačajnija tajna šampiona jeste angažuj pozitivan razgovor sam sa sobom. Uvođenje toga uvođenje toga da igrači zaista se sažive sa tim razmišljanjem može da traje mesecima, može da traje godinama ako su stariji, znači što su stariji sve je teže i teže menjati ona ograničavajuća uverenja i razmišljanja, jel tako, od ranije. Što su mlađi, lakše se postavljaju na pravi put. Deo te prve tajne psihološke tajne šampiona jesu koraci upravljanja negativnim mislima. Koraci upravljanja mislima vezanim za rezultat. Pomoć raznih tehnika disanja, kada se zbog tog... Jer sledeći prvi korak jeste negativan razgovor koji igrači počnu da vode sami sa sobom, pa dolazi do treme, to je sledeći stadijum. Ne do treme, nego do nervoze, prostite, znači do nervoze. Sljedeći stadijum jeste stegnutost mišića. Sljedeći stadijum je bezvoljnost i želja da se sa terena što pre izađe. Znači, mi u startu prvo delujemo na taj prvi deo koji usled koga dolazi... Znači, da se ne pokrene ceo taj lan. Tako, da se ne pokrene. Da mi nekad vidimo... Noge ne rade, jednostavno su prestale da... Onaj zadnji deo, kada je to potpuna nemotivisanost, odnosno želja da se izađe sa terena, tu ne može da se deluje na to. Prekasno je. Prekasno je, znači, to uglavnom dolazi u poslednjem setu. Znači, ajde da je između setova, to može, znači, za to je potrebno malo veće pauze, neke malo ozbiljnije stvari da igrači poredali. I dok oni nauče same rutine, dok dođemo do tih rutine, kako da deluju na taj... krajnji stadijum, treba vremena. Znači, da podsjetim da mentalni treninzi nisu kratkoročni, nego je to nešto što bi trebalo da prati i da bude deo treninzog procesa igrača od njegovog takmičarskog početka pa do kraja njegove takmičarske karijere. Stalno će dolaziti nove, iskakati novi problemi, stalno želja za postizanjem novih ciljeva, stalno želja da se bude još bolji, pa su u početku to neke velike stvari, smiriti nervozu, na primjer, a kasnije su to stvari, ja bih htela, primjer ili hteo da kada je 4-2 moja prednost, da tu se potpuno smirana i fokusirana završim taj game i privedem set kraju. Znači, sve ozbiljnije i ozbiljnije stvari se dešavaju na tim mentalnim treninzima, obuhvataju se, ali početak jeste ta razgovor koji igrači treba da vode sami sa sobom. Hvala vam, verujem da će ovo biti korisno, jer je tema koja je uvek tema je aktivna. Jako važna i, na primjer, deo koji sam, ja mislim, preprošle godine, ne mogu se sjetiti kada, edukacija za roditelje i za igrače, koja je dala relativan odaziv, ali ono što je uradilo jeste da je naterala roditelje da razmišljaju kako ja mogu biti pomoć svom detetu, odnosno igraču i igračici na terenu. Tako da, u suštini, krenuli su i roditelji da rade na sebi i da i oni saznaju kako mogu da pomognu, jer šta to oni vide, šta deca vide. Vide govor tela, jel tako, i vide i čuju ono što oni izgovaraju. Da. Tako da, a sve su to jako važni elementi i verujte mi da najveći uticaj na karijeru, na uspjeh, na razvoj igrača imaju zapravo roditelji. A rekli ste da u posljednjih, recimo, godinu dana ste primetili da treneri više shvataju značaj mentalnih treninga, da li i roditelji počinju da shvataju važnost njihovog
tog delovanja za vreme mečeva i tako? Ja mislim da jesu. Mislim da jesu. Da li sad to, zato zaduženi ovi naši lajlovi ili pa, ovi naši mi gledamo da doprinesemo, da, da, da. Da li je to, time ne znam, ali prosto mislim da i oni traže odgovore kako ja mogu da budem koristan, jer to je zapravo ono što, evo, šaljem poruku, kako vi možete da budete korisni svom detetu dok ste publika na terenu. Da. To bi svi želeli, tako da... Zaista se dešavaju strašne stvari na toku meča, roditelji prete... Da, ima nekih i negativnih, da. Tako je, tako ima svega i svačega, a od toga zavisi budućnost. Da, veliki je trud uložen i deteta i cele porodice i šteta bi bilo zbog tako neke neupućenosti da to propadne. Tako da, samo pozitivan način razmišljanja, motivacija, bodrenje i zapamtite, evo, roditelje, ajde kad smo krenuli više njima, posvetili ovaj video, poruka za roditelje. Roditelji, zapamtite, vi ste roditelji tom detetu. Vi ste majka i otac, pa imajte tu ulogu i na meču i tokom turnira. E, hvala puno.